Ej, šaljem ti ceo karton kobasice. Kačajne. Samo mi daj adresu. Jesu to Razer slušalice? Da, ajde bežu kura kak je. Šalim se. I miše, i miše. I miše još svaka ti čar. Da vidi ja. Da ti radi tato skupštinu. A? Evo se foliraš što sam bio klanik. A? Bar je slona. Bar je, bar je sa slona. Bar je bar slona. Bar je slona. O bože, bože. Plače mi ja, majke mi, kad sam vidio da bariš slona, toliko ti možeš. Au. Ne mogu da verujem. Nema veze, ne boj da plače, nije to sramota, samo veliki slon. Nema veze, ništa. A šta znači bari slona? Pa bari slona jebote, bari ga, gde si ribokom, malo teći zađemo. Bari slona je. Bar je slona. A bari neko drugi slona, nema veze koji ne znači. Bar je cijelo selo slona. Dobro jebo slona, ovaj, ko je... ko jebe slonu mater. Uđa! Njegi pitski. Viš kako si se zajebao da? Zajebao. Iš. Dobar. Iš. Kurde, ja kao bih kako si se zajebao, uđe iš i me njao otvore. Tražim te već pola sata i napokon se ponašam. Medo! Vidi medo što mi preti. Provalio da si nas mali, e! I da te pitam, onaj sat, ono, kako ti se ne pregrejao od ovog radijatora? Ono iza tebe, ono, kako? Spasio sam ti život, bre, sad sam ti spasio neki je sam. Poravio sam moj nasloni. I ja isto kažem tu, pičku materin skide sve. E, do kurac jebote, sad ti povremena dragi što te nađem, Bog te nađem. Čekaj ga! To će projeg kamer, kurac! O, isprava da se idu kurac jebote! O, ček, pravo lice me kupa. Sedim ovde za džabe, vidiš, nema leba se kupi. 20 dina, vidu, kurca, nema ni 20 dina. Ja da imam 20 dina, bi se ženio opet. Ko si vođa? Kaže, mogu da mi izgledite na tebu? Ja sam čuo, ovo. Sjetom, sine, sam. Si čuo? Pa jasno. Baba Vanga došla. Ajde bežu kurac, Baba Vanga. Čekaj me, čekaj me. Jel mi rekao Ganja će me cijelo života? Šta si rekao? Šta si rekao? Ajde prvo. Ganja će vas cijelo života. Koga bre? Svi dvicu. Nas dvicu. Če nas ganjaš? A? Daj adres da ti tegnim trepavicu. Ovo da zgađa. Ođu kvaaaas! Ekstra! Ne mogu da verujem. A gde si mi zgađa? A gde si mi zgađa? Welcome back to another session with Wooja on the middle. On the 9th November, 21 o'clock. We got to the top and now... Jeba, obriješ i do kurac. Če se zadaviš, bre. I do kurac naša srca. Samo da si tu sire. Tu čak mi lipa, čak mi lipa. Pa nemoj se slikaš prljav, si briši usta, bre.
Abi, pokažu što mođo! Ovo je tebe još u kurac. Šta je to već, ti skipi? Jebi ga, moj neimar! A jebeš, neimar i daj si braće po babi na linije. Ovdje se treba, da vidim. Hoće sam treli! Jedi govno, majmure! Oca, neću ovako! Pa čujem te, kako ti ne radi mikrofon kad te čujem? A što ste kad nas vidio ovako otvoru oči veliki? Ovako? Da, što to? Pa tata... Šok ili nas plašu? Plašu se odaš. A, odaš? Kolega Gizbot, ja kozu ti ćala. Majke ti, a gle, on ima slučajice kod djavo ima ono djavo. O bože, pa ja treba se plašim od njega. Ajde se plašim. Aaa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 a
otvori prozor i viči, možda ti čujem. Oooo, vidi bolicu, možda da je sad! Sam sam djelom digao, opik da ne ovako ga da ga po kameri! A jebo! Ja sam bila fan, vrata Vuča! Ne mogu da vjerujete se točiti! Ja se točio, vrata! Ne mogu da vjerujete se Vuča! Ima Vuča! Ja sam to fan, vrata! Daj da piši mi neki... Daj mi autogram na kameru, vrata! Daj mi autogram, molim! Ej do kurate, to su bosni, jebo vas ko. Jo, ljudi, evo, sa narčom reakcijom učera se zarušamo ovaj klip. Ljudi, hvala svima što ste pogledali ovaj klip, jedi govno. Hvala svima što ste pogledali klip, ako vam se svidao, ostavite like, share, subscribe, posetite Alenom kanal. Opet umiješ reklamu, jedi ja. Muđa vas pomenuo, vidu, muđa vas pomenuo, vidu. Vidimo se u sljedećem klipu, nadam se da vam se svidio, nismo mogli duže snimamo zato što sutra idu u školu, 10 sati, treba da spavate. A one idu u školu. Ja idem u školu, ja sam bio vadio sam krv, vidite, vadio mi srednji prste. Ja isto idem u školu. Vidim ga. Pa tam, pa tam. Veliki pozdrav vas i vidimo se.